Majo, šta to radiš sa Atosom, Majo? Ti mi maziš Atosa? Kam je kada takviš se sakriš? Jao, Atos, čisti. Snimim filmiček. Snimam, evo filmiček. Ajde nešto kažite, vas dole. Kažite ovo, kaži beži, tetka. Kaži bre. Pokaži zub, čekaj Ivana, gde je zub? Gde su zubići, ma? Ja, pokaži zubić, jaj. Evo nam i Luigi ovde. A gledate što je stavio glavu. Ja ti se si naslonio na svog tatu ovde, zato što sam se umolio. Mnogo sam se sa vama umolio. Nema, nemoj ga čupaš. Oho, što ga je uvatila za uva. First ear pulling also occurred. Bravo, o šta ljubim none. Bravo, Atože.